Zatim idemo odluku o osvajanju početnog likvidacionog izveštaja javnog preduzeća Radio Pirota, gde znate dobro da je Radio Pirot otišao u likvidaciju i sad tu se stvorili određeni troškovi koji treba da budu izmirjeni da bi se to javno preduzeće do sadašnje zatvorilo. Da li će biti ono na tenderu kasnije ili neće biti, vidjet ćemo. Uglavnom, njihovo stanje imovinsko pokriva ono što se potražuje, tako da ćemo imati jednu opet solidnu sliku. Imamo odluku o izmenama i dopunama osnivačkog akta javnog preduzeća Direkcija za izgradnju opštine Pirot. To je jedan početni akt. Znamo da je zakon rekao da više direkcije ne mogu da postoji i da se direkcija na neki način mora rasformirati. Mi ne želimo te radnike da ostavimo, da kažem, na ulici i želimo da ih rasporedimo kako i na koji način. Znači, ovim početnim aktom ćemo dalje definisati da li će da pređu negde u udelenje u opštinskom delu, da li će oformiti novu neku vrstu dohodovnog rada ili tako dalje, o tom potom, ali znači neki osnov se mora stvoriti kao početni akt da bi se to sve realizovalo. Onda imamo donošenje odluka o izmeni odluka o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme. U čemu se radi to? Radi se o tome da ovaj deo koji radnika otprilike prelaze iz direkcije u samu opštinu, da ovde se povećava broj, znači moramo taj nekako akt da usaglasimo. Zatim davanje saglasnosti na izmenu plana i programa javnog preduzeća Direkcija izgradnje opštine Pirot. Direkciji je do 1. decembra rok, ona se transformiše. Sad imamo mesec dana još gde isti ti ljudi treba da budu isplaćeni i tako dalje. Ovim rebalansom činimo i to da 4 miliona i nešto da njima uplatimo da bi oni mogli dobiju redovnu platu i tako sve one obaveze koje imaju u okviru direkcije, a to su struja, voda i tako da budu sve izmirene. Imamo saglasnost, u stvari odluku iz imovinske pravne oblasti. Šta ona sačinjava? Ona sačinjava otprilike raznorazne parcela merenja i razmeravanja gde sad novim neke merenja, pa ovde 2 kvadrata, 3 kvadrata, 5 da dokupe ili tako dalje. Jedan drugome zauzeli, prenosili i tako dalje u tom smislu, ali to je jedna po meni tačka koja uvek svake skupštine ide i gde ljudi regulišu svoje stanje na jedan legalan način, tako da kasnije nemaju nikakvog problema. Odluka o prestanku rada i ukidanju Fonda za razvoj poljoprivrede. Ovo je tačka vrlo interesantna, mnogi će da misliti da se ukida fond, međutim nije tačno. Ovaj fond je osnovan na koji nikada nije radio, u to vreme zakon je nalagao da se takav neki fond osnuje i preko takvog nekog fonda da je moguće da se vrši obaveze plaćanja i funkcionisanje samog dela poljoprivrede. Međutim, to nije zaživilo praktično nikada. Kasnije su rekli da se osniva drugačiji fond i taj fond je osnovan i taj fond živi, taj fond radi, ljudi dobijaju sredstva za oblast poljoprivrede, znači to funkcioniše, ali ovaj deo koji nikada nije zaživeo, a vodi se tu negde kod trezora, znači moramo to da očistimo, da nam ne stvara neki problem. Tako da nije ukidanje fonda, nije ukidanje pomoći za poljoprivredu, nego nešto što je, da kažem, administrativno nešto tamo zaostalo, pa da to očistimo. Imamo odluku iz nadležnosti lokalne poreske administracije. Zakonom je rečeno da se izvrši usklađivanje o stopama amortizacije, odluku o određivanju zona i tako dalje, odluku o stopama poreza na imovinu. Suština, porez na imovinu se ne menja. On ostaje isti, zone još uvek ostaju iste i tu je najpovoljnija zona, spominje se, to je centar grada i tako dalje. Znači, sve ostaje isto, ali mora se uskladiti sa nekim novim propisima koje su sad važeći. Da li će biti sutra novi, neki drugi, o tom potom, ja to ne znam, ali znači ono što moramo, to ćemo i uraditi. Imamo davanje saglasnosti na statute javnih preduzeća i isto je ustanova kulture. Šta je tu u pitanju? U pitanju je usklađivanje, postali smo grad, bili smo opština, sad sve to treba da uskladimo, gde god piše opština, treba da
stoji grad i tako dalje. Znači, usklađivanje svih akata sa novo nastalom situacijom. Da li će neko još nešto u tome u delu ugraditi ili ne, ili promeniti, sve zavisi od samih njih, odnosno od zakona o javnim preduzećima, šta je to njima omogućeno i šta je moguće da urade i šta smeju da urade. Znači, praktično to je. I normalno ima tačka kao uvek, razrešenje i imenovanje, tu su u pitanju neke komisije koje da se dopune, zatim kod škola, iz njihovih redova, zapošljenih, roditelja i tako dalje, popune praktično. Znam da je komisija za dodelu nagrada i tako dalje, popunjava se jedan član, jedan se menja, drugi se popunjava. Zatim ima još neke komisije za seču stabala kojima ističe rok i sad to treba obnoviti i tako dalje. Znači, to su te, nema nikakvih spektakularnika, da kažem, ajde, kako to kažu, evo, režu glave. Ne, nema toga uopšte. Tako da mislim da ćemo to sve da završimo kako treba.